Evo nas, izgleda u našem novom radnom mestu. Terenac. Onda se ovo spušta i onda jedino da ubacujem ovo, ubacujem začinsko malo pap. Kako je prvi domaćin tima So ugostio suparničku Biber ekipu, vidjet ćete u sljedećoj epizodi na večeri kod Željka Šašića. Nisam loše ispao. A kako je zaista bilo, procenite sami u novoj epizodi na večeri kod. Ponedeljkom u 22 na prvom.